Sa vršnjacima iz desetak država učenici Pirotske srednje stručne škole u Holandiji su pohađali raznovrsne radionice i programe. Mi smo svakog dana bili podeljeni različite grupe, po 7 učenika ili 8 i svako bio iz različite države, niko se nije poklapao. I imali smo taj jedan dan zadatak da izaberemo neki crteni film i animacijom da napravimo scenu iz tog filma ili crtenog, a da učesnici, to jest ostali, pogađaju koji je to crtani. Uglavnom su sve radionice bile zanimljive i lepe. Najbitnije što je bilo dobro društvo i dobro druženje. Upoznali smo se sa drugim ljudima, usavršava se engleski jezik. I strani jezik, ali i veštine i znanja o inkluziji, toleranciji i drugim značajnim društvenim temama. U aktivnosti su bile uključene i osobe sa invaliditetom. Cilj samog projekta bilo je uvažavanje različitosti. Učenici su mogli da upoznaju decu pa i odrasle iz drugih zemalja, drugačije kulture, drugačiji način života. Ovi mladi ljudi upoznaju se i vide da su mladi svuda isti u stvari, da u svakoj zemlji oni imaju iste želje, iste potrebe i u tome čini mi se da smo uspeli na projektu da ih nekako zbližimo, da te neke vidljive i nevidljive razlike prevaziđemo. Osim svakodnevnih radionica, bilo je vremena i za obilazak kulturno-istorijskih i drugih simbola gradova u Holandiji, ali i predstavljanje gastronomskog bogatstva naše kraja. Spremali smo našu domaću hranu, naše specijalitete, da kažem. Svakog dana neka zemlja imala interkulturalno veće i ceo taj dan su spremali njihovu nacionalnu hranu. Prvi dan smo obišli Amsterdam, ceo dan. Posle toga smo bili u grad Zolov. To je bilo prelepo zato što ima taj deo, mislim, u gradu ima skulpture od leda i bilo je stvarno prelepo. U školi su u toku poslednje pripreme za putovanje nove grupe đaka kroz drugi Erasmus projekat u oblasti strukovnog obrazovanja, čiji je škola autor i koordinator. Osmoro učenika sa smera tehničar za polimere, učenici četvrtog razreda, putuju na kratkoročnu mobilnost, odnosno na stručnu praksu u Nemačkoj, konkretno u Leipzigu. Njihov program i trening je u oblasti elektronika, odnosno 3D štampe. Oni će biti u centru Vitalis, to je centar koji realizuje Erasmus Plus projekte i gde i ostale škole iz Evropske unije neke svoje projekte realizuju, ali svakako imaće praksu i u kompanijama. Sve to grupu đaka škole očekuje već naredne nedelje.